Stanija Dobrojević odlučila je da stavi tačku na vezu sa Asminom Durđićem i više ne postoji šansa da mu pređe preko svih laži. Njoj je razgovor sa Neli Ahmeć promenio mišljenje o celokupnoj situaciji, pa je ponovo odložila verenički prsten i javno poručila Asminu da je raskid konačan. Popularna starleta sada se oglasila za medije te priznala da joj se javljaju bivši koji imaju želju da je uteše, ali da je slobodna i da se to neće tako lako promijeniti. To je definitivno i zvanično. Naš posljednji razgovor sigurno nije protekao mirno, to vam je jasno. Ne postoji više nikakva šansa. Na bloku je. Ne želim da ga čujem, želim da se ogradim od čitave priče, ne želim da dajem izjave, a on nek se tera tamo sa svima njima i oni međusobno, rekla je Stanija. Ona je saopštila da želi maksimalno da se ogradi od cijele priče, a Asmin se momentalno oglasio putem Instagram profila i doneo odluku koja bi mogla sve promijeniti. Osad ću samo da uživam u životu i da kuliram, da bi ljudi sami mogli da vide neke stvari. Samo pratite. Ugodno večer želim, napisao je Asmin.